se to vam počiti. Slušaliće! A šta ćeš s tim radit? Da tražim. A što ćeš tražit? Dijamant. Ja bi... ne materno želim da idem doma. Odmah sad. Hvala! Hvala! To su stvarno veliki pokloni. Jesu to sve stvari koje vam trebaju? Sve mi treba, sve mi treba. I se prekrasno i kreme i hvala Bogu, jer u životu baš nisam naučena na neke poklone, znate. Puno, puno mi znači, jako puno. Ej, Anaz, nadam se da si nasmijana, nadam se da se stalno smiješ i kad ti nije dobro do smijeha i kad ti nije do smijeha. Nadam se da se lagano sjetiš nečeg što te može nasmijati i raspoložiti. Moje nematerijalne želje su da odem kod braće za blagdane, da se malo družim sa njihovim roditeljima, zato se jako dobro znamo i družimo se. Stvarno, hvala dragim i dobrim ljudima što oni nam ovo mogu priuštiti i uljepšali su nam Božić.